I u staroj Jugi Niš je bio poznat kao grad Meraka i Meraklija, jedno od omiljenih mesta okupljanja naših ljudi u Beču, a i sami smo se uverili u to je restoran Niški Merak. Pored dobre hrane, jedan od prioriteta Niškog Meraka je da se gosti osjećaju kao kod svoje kuće. Prema rečima jednog od dvojice vlasnika, najveće priznanje je kada se zadovoljne mušterije vraćaju. Pa tako oni imaju porodice koje po 4 do 5 puta godišnje u ovom restoranu proslave lepe događaje. Dobrodošli u restoran Niški Merak, veliki pozdrav televiziji Mlava i svim vašim gledalcima. Restoran Niški Merak je počeo da radi 1. novembra 2017. godine. Za par dana slavimo 4 godine postojanja. Korona je, da kažem, smanjila najmanje 30-40% rada. Bili smo, kao što znate, restoran nije radio od 1. novembra do 19. maja. Taj period smo radili liferum, dostavljali hranu na kućnu adresu, da, i tako smo, da kažem, i u tom periodu radili. Da. Maltene, mi smo, svaki vikend do nove godine je popunjen, ima tu proslave rođendana, veridbe, odlazak u penziju. Zadovoljni su sa radom Niškog Meraka, sa hranom, sa uslugom i opet nam se vraćamo tu. Jedna porodica i godišnje slavi 4-5 veselja, proslave u toku godine, da, i ljudi se vraćaju, što je, da kažem, naš uspeh i to je naše zadovoljstvo. Vratio se i polako sve više naši ljudi shvataju da nažalost moramo da se vakcinišemo da bi pobedili ovu koronu, i ljudi se vakcinišu sve više, tako da sve više i više gostiju, da kažem, vraća se u normalno. Pored tih kuvanih jela, gde svakog dana imamo na meniju 5 vrste kuvanih jela, znači škembići u savtu, čorbica, pileća čorbica, sarma, pasulj, boranija, grašak, onda saroštilja, ono klasično, pokušali smo da iz našeg Niša prenesemo ovde tu pljeskavicu. Niš Leskovac je poznat po pljeskavica, ćevapčići, vešalica, kobasica, punjena vešalica, punjeni batak. Onda, šta je interesantno, kod Austrijanaca Karađorđeva je izuzetno. I sarmu obožavaju i naši ljudi, a i Austrijanci. Znači, dobra hrana je na prvo mesto, ali mi pokušavamo da tim našim gostima pružimo to zadovoljstvo da se osjećaju kao kod svoje kuće. Znači, oni kad dođu ovde, oni znaju da imaju, pored dobre usluge, pored dobre hrane, pored pristupačne cene, znači imaju i tu osjećaj naše ljubaznosti, naši konobari su, da kažem, ljubazni, uslužni i pokušavaju da se gosti osjećaju kao kod svoje kuće. Mene posebno raduje što naši ljudi ovde u Austriji dalje poštuju te naše običaje, naše slave. Evo, mi smo danas isporučili sigurno jedno 200-300 porcije posnu sarmu, ribu pastrnku, riblji filet, posnu baklavu, znači počinju slave i onda sve više ljudi poručuju i teletinu pod sačem, jagnjetinu, roštilj. Mi smo restoran za sve vrste gostiju, znači dolaze ljudi koji slave i katolički Božić i naš Božić, Novu godinu. Znači, ja bih iskoristio ovom prilikom da u ime restorana Niški Merak i personala našeg svim vašim gledalcima i našim dragim gostima čestitam sretnu Novu godinu i predstojeće božićne praznike. Pored bife, jelovnika, kuvanih jela, svakog dana po 5 jela u meniju se nalaze i mnoga druga izvrsna jela. A kako su nam rekli, za slave se na kućnu adresu vrši dostava posnog i mrsnog menija. Lepa reč, ukusna hrana, ljubazno osoblje i domaćinski ambijent čine uspeh Niškog Meraka u austrijskoj prestonici. A prisutne goste pitali smo kakvi su im utisci o Niškom Meraku. Elena, kako ti se sviđa ove palačinke tebi? Lepo. Lepo. Jel voliš palačinke da jedeš ovdje u Niškom Meraku?
Da. Da. Hrana je prelepa, baš je ukusno sve. Ukusno? Jest. Atmosfera? I atmosfera je super, sviđa mi se ambijent i sve je lepo. E, dolazite često ovde? Pa ja malo ređe, a suprug i ćerka, oni dolaze češće. Oni su bliže, pa je njima lakše da dođe. Posetioci ovog dana bili su i Ukrajinci i Nemci. Poštovani dragi gledalci televizije Mlave, nalazim se u restoranu Niški Merak u Beču, u Mjerstrase, u 15. opštini. Jedno od najpoznatijih restorana ovde koji naši građani i stranci koji navraćaju na ručak, večeru i tako je, proslave i svega toga ima. Međutim, ovde smo zatekli za našim stolom trojica građana koji, eto, sviđa vam se ovaj restoran iz Ukrajine. A to su naši, opet, što kaže, pravoslavni građani. Pa sad da ih pitamo, kako mi se sviđa ova hrana ovde u Niškom Meraku? Mi dođeme s bratom svaki večer ovde, jedemo, pijeme, sviđa nam se sve. To je slivovica prva, da. To je najbolje, i pasulje, sarma. Sve. Ovo, da, šef je najbolje tu. Šef je najbolje. Tako je. A kako nam se sviđa, mamo, sada piće sobru, da imaju oni domaće iz Srbije, najbolje domaće piće imaju. To je... Ljubovica, vino i tako da. Tako, da, to je najbolje. Najbolje. To je naš. Naš. Da. Jel imate u Ukrajini tamo je to? Pa... Teško. Teško je, malo daleko. Malo daleko, da. Daleko je. Tu je blize. Blize. Kako se vi zovete? Ja sam Miroš Janković. Hvala. A vama, kako se sviđa hrana ovde? Pa dobro, super. Jel dolazite često ovde u Niškom Meraku? Svake juče. Svake večeri, na ja. Večeru. Da. A radite ovde u Beču? Da. Koja god da je nacionalnost u pitanju, svi vole da uživaju u dobrom zalogaju. Mane nami je Vladan Stefanović. Ja. Ich bin hier 15 Jahre und ich bin in diesem Restaurant ab Start. Von Arbeit dieser Restaurant, ja. Ja. Und wie schaut aus mit der Essen und der Restaurant? Essen ist perfekt. Essen ist, wie Englishman sagt, immer domestic Küche. Ja. Das ist das Beste hier und Sie können probieren viele, viele Essen, welche Sie können nicht finden in anderen Restaurants hier in Wien. Also von der Qualitätsmessung ist das? Qualität ist perfekt und Portion ist immer groß. Wir sind stalni gosti ovde. Nekako vlada porodična atmosfera, ovde nam je najlepše. Najlepše. Posluga je veoma ljubazna, kvalitet je sve na mestu. Iskreno ne može se izvojiti jer je sve dobro na svoj način, sve stvar ukusa. Ima domaće piće, ali od hrane bi izvojio specijalitete kao što je sarma, jagnjetina ispod sača, teletina ispod sača. Pa slažem se sa kolegom. Odlično je stvarno, sve hrane je ukusna, osoblje, ljubazno, nemam šta da dodam ni da oduzmem. Usluga vrhunska na nivou, da. Trudim se kad god imam vremena da dođem. Na dva, da, klopa je stvarno odlična. Što kaže kolega, porodična atmosfera. Da. Ima i onih koji, iako ne žive blizu, kada se nađu u prolazu, obavezno svrate u Niški Merak. Mi se ovdje osjećamo fenomenalno. Nemamo nikakve primedbe, ovo nije reklama, nego je sasvim prirodno. A oduševljeni smo što ovde možemo da osetimo, znači, duh našeg kraja, domovine, južne kuhinje dole. Nema primedbe, znači, od roštilja preko kupusa, sarme, sve je odlično. Evo sad baš i dezert imamo, savršeno jednostavno. Veoma su ljubazni. To je danas veoma retko pronaći takav ljubazan personal. I pošto nismo ovde iz blizine, nekih smo 40 km, sa suprugom uvek kad smo u Beču, svratimo, znači, ne promašimo. Ne promašimo niko, uvek gledamo da nađemo vreme i da svratimo ovde, da se počastimo, pa makar ako treba, i na domaću Dunju. Dunja, evo, nazdravite bažanje. Vaši živeli uz domaću Dunju. Sve pohvale za domaćina, za gazdu i tako. I gospodine, morate znači da imate u obzir da je danas četvrtak. Znači, radni dan. Radni dan je, tako, ljudi su umorni, ovde se radi od ujutro do uveče. Drugačija atmosfera, znači petkom, subotom, nedeljom, sasvim je sigurno je više ljudi posetnije. Više gostiju, tako. Baš tako. Ko je već posetio ovaj restoran, rado mu se vraća. Ako nije ili planira... Našu preporuku ima, a znajte da vas autentični ukusi srpskih jela po receptu sa juga Srbije čekaju u restoranu Niški Merak u ulici Merzstrasse broj 29 u 15. Bečkom okrugu.